važnije mi je da se bavim ovim poslom na ovaj način, do kraja. Ako postoji neki dovoljno zanimljiv ženski lik, ja sam jako raspoložena da igram. Samo da razmislim. Ne. Reći ću ovako, reći ću da mi je omiljeni film Soul. To je Pixarov crtani film. Nisam prvi put u Banja Luci, dolazila sam ovde uglavnom kroz gostovanje, da li s pozorištem, da li na premijeru filma Južni vetar, dva puta sam bila ovde i volim da dođem, mislim, kad imam vremena, uglavnom je poslovno, iz poslovnih razloga. Nisam. Sa likom i delom Vere Pešić sam se upoznala tokom castinga za ulogu i onda sam nekako, kada sam dobila ulogu, mnogo više ušla u razgovore sa Nedeljkom Kovačićem, koji je scenarista, i Kristinom. Tako da, nažalost, nisam. Mislim, nje i nema u istorijskim udžbenicima. Zavisi iz kog ugla se gleda. Mislim, nije sve u životu crno ili belo, ali što se mene tiče, onako intimno, ona je heroina i nekako, mislim, da je važno što smo napravili film o jednoj takvoj ženi koja je bila svakakva, ali jako hrabra pre svega. Vera Pešić. Oba. Ja stvarno ne mogu da izaberem, s obzirom, mislim da je najvažnije šta se radi i, dakle, koji je sadržaj i ko su partneri, ko su saradnici, ko je reditelj. Nekako to je ono kako ja odlučim šta mi je u kom trenutku draže, ali ja imam stvarno sreću da mogu da radim i na filmu i u pozorištu. Zaposlena sam u Ateljeu 212, tako da stalno sam i tamo. Nemam omiljenu ulogu, stvarno, nekako. Bilo bi čudno da kažem da je samo rad na jednoj stvari nekako najviše obeležio i ne znam po čemu bih i birala. Mislim, uvek je ovo što je poslednje možda najaktuelnije. Tako da je sada svakako to Vera, jer smo ove godine i snimali i već se dešava ova premijera. Ali volim i svoj pozorišni ulog, ne znam i sam. Ne mogu da odlučim. To sada tek. Mislim, toliko toga sam prosto čitala, pa nekako i zbog posla. Bavila se to i dramskim tekstovima, ne samo romanima. A opet, s druge strane, i zbog posla sam toliko filmova odgledala i postoje ti neki koji su dosta uticali. Sećam se kad sam čitala, mislim, to jeste lektira, ali ta Ana Karenjina je bila nešto što je meni probudilo misao, ne samo kao devojke koja čita knjigu, već nešto se već dešavalo u meni da razmišljam kako bi je igrala jednog dana, iako sam tad bila to srednja škola. Ali sećam se da su te neke stvari bile važne za mene kad sam kojih sam otkrivala da ima nekog dara u meni i da me zapravo ovaj posao zanima. A što se filma tiče, sad ne znam ni sama koji je to bio, ajde da kažem, neka prekretnica moja. Šta bi to bilo? Ne. Reći ću ovako. Reći ću da mi je omiljeni film Soul. To je Pixarov crtani film od pre par godina i jako mi se dopao i preporučujem ga svima. Da. Pa nemam pojma, mislim, to je sad teško, nije to tako blisko, mislim, moguće sve u životu, ali ja nekako, čini mi se da mi je važnije da igram uloge koje su kompleksne, višeslojne i mislim da to uglavnom na maternjem jeziku može da se odigra, a što se tiče ovako stranih produkcija, to je onako više kao neka uzbudljiva ekskurzija. Volala bi naravno nekada mi se to desi, ali važnije mi je da se bavim ovim poslom na ovaj način, do kraja. Teško je da odgovorim na to pitanje. Pa ja ne volim da pričam o privatnom životu, niti o odnosu sa Goranom, posebno ovako u medijima, i baš volim to da čuvam za nas, tako da, eto. Pa, evo, desila se ta Vera potpuno slučajno, naravno kao i sve u životu, kada su me pozvali na casting, kad sam shvatila da se uopšte radi nešto tako veliko za bilo koju glumicu, baš sam bila ponosna. E, onda, naravno, sledila i radost što sam to ja.
Tako da u pitanju je to, ako postoji neki dovoljno zanimljiv ženski lik, ja sam jako raspoložena da igram, ali sad da u literaturi, evo spomenula sam tu Anu Karenjinu, mada mislim to može da bude i nešto što nema veze sa nekim likom iz literature, nego nešto što je iz nečije glave napisano, tako da sve što je sočno, što je zanimljivo, što je neki zanimljiv ugao gledanja, ne mora bude ni to glavna uloga, nego upravo neki zanimljiv karakter. Ne, eto, mislim, ako bismo sada krenuli da brojimo i da ulazimo detaljnije u koliko filmova je snimljeno, gde koje žene su igrale, koje su glavne uloge, mislim, to je stvarno veći broj muškaraca. Ali to je od uvek tako, još od... Ako čitamo, jel, Šekspira, mislim, pa nadalje do danas, to prosto jako je malo prostora i u literaturi za žene. Ali ja se nadam da mi učimo i da korak po korak se nekako svi pomeramo ka nekoj ravnopravnosti, jel? Tako da nadam se, pozitivno sam, verujem da su ovakvi pomaci kao što je film Vera i kao što ih je i bilo u zadnjih godina, ali u dosta manjem broju, da negde dolazimo do toga što bi bilo, što bi se podrazumevalo da je normalno, da uopšte ni nemamo razgovor na tu temu. Ja nikad nisam imala uzore, baš ono i idole, to da je jedna osoba meni bila najvažnija, ali mi se dogodilo da, na primjer, kada sam, omiljeni glumac mi je bio to kad sam studirala i pre toga, Nebojša Glogovac, i onda sam imala sreću da sam u predstavi Hamlet u Jugoslovenskom dramskom pozorištu dobila da igram Ofeliju još dok sam studirala. I tada sam ga i upoznala i otkrila da on ne samo što je izvanredan glumac, da je on sjajan kolega, baš onako nesebično je se davao svima i publici, ali i partnerima na sceni, a sa druge strane da je jedan tako divan i poseban čovek. E sad, to je ono kad se spoji sve, da mogu da kažem da, nažalost, danas on više nije sa nama, pa ja mogu mnogo lakše da to kažem onako baš ponosno, da sam imala sreću što sam radila s njim i da je on negde, to kad se spoji, da neko može bude sjajan u svom poslu, pre svega dobar čovek, to je, mislim, najvažnije, a on mi je bio eto taj primjer.